Aynen. Ne, nego ću pričam svaki dan po ceo dan o tome šta je bilo pre 2 meseca, 3 meseca, Da, mesec ja dana, mislim da da se tome desio pričamo po prvi, ceo dan. drugi mesec ili Ja zaista mislim da pričamo po ceo dan o o tome. ljubomori i o tome Izvini, izvini što pričamo koga o tome boli ceo dan. kurac za sve, kad se okrene da legne da spava, kome se jebe za tebe. Anđelo, ti se ovako nisi ponašao. Ja sam ti objasnio, sinoć, šta se dešava. Preteruješ, bezobrazna si i da maltretiraš me. Šta si rekla, šta si pričala sad? Si rekla da si ti kriva? Da. Šta me pitaš? Pa dobro, ja te pitam nešto drugo. Da ti je jasno da si kriva? Dobro, ja sam kriva, a ja tebe pitam neke stvari koje me interesuju, a pitaš? Tebe to smara. Šta me pitaš? Ništa, što sam s nebitno tobom? Više, ništa. Što sam s tobom? Nebitno, neću pričam, stvarno smaram te temu. I svaki put će mi smarati temu o nama, šta god da je. Pa i treba da te smara. Ali sve ono što sam ti rekao, nisi ti kriva, ja sam kriv za sve. Za sve to. Što sam tako dopuštao i čutao i smeškao se. Ja imaš neku temu možda sa razom? Ne, nije mi dobro. Ne osjećam se dobro i nemam telo za vas. Što te pustim samo? Da odem? Ne. Šta? Nema potrebe. A da posle pričaš, mala je da...